Dobro večer, poštovani gledalci. Vi gledate emisiju Komentar. Moje ime je Tina Milanović i večeras ću na moje veliko zadovoljstvo aktualnim dešavanjima u Srbiji govoriti sa narodnom poslanicom Dubravkom Filipovski. Dubravka, dugo se nismo videle. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našla i hvala na pozivu. Pozdrav građanima Stare Pazove. Evo, mi vas svi pamtimo kao stvari potpredsednicu Nove Srbije, dugo ste i bili u toj stranci i prosto sad ste samostalni poslanik. I kako izgleda sad ovo vreme posla? Pa navikavam se. 30 godina sam bila aktivni članica Nove Srbije, u tri mandata potpredsednica stranke, pre toga portparol, neko ko je bio javno lice te stranke, ali šta ćete, sve se u životu menja, krug se okreće. Sticam okolnosti, moja stranka je, po mom mišljenju, izgubila legitimitet i državotvornost. Prekidom koalicije sa Srpskom naprednom strankom u januaru mesecu ove godine. I sve je to bilo zbog ličnih interesa Velimira Ilića. Jednostavno, ja to više nisam mogla da podnesem, nisam htela to da tolerišem. Videla sam da ne mogu ništa da promenim, jer sam se i neko vreme pre toga borila protiv te situacije. I kad sam videla da veliki broj ljudi, uključujući znači i mene koja je bila na vrhu, ne možemo tu da promenimo neke stvari bez obzira na legitimne stranačke organe, ja sam odlučila da podnesem ostavku. Sad sam u statusu samostalne narodne poslanice, podržavam zakone vladajuće koalicije i negde smatram da, s obzirom na neko moje dugogodišnje političko iskustvo i politički rad, da meni preko i nije potrebna članska karta da bih ja bila angažovana. Znači, ja sam vrlo disciplinovana osoba, karakter vam negde određuje sudbinu, tako da sam uvek stroga prema sebi, pa sam stroga i prema drugima koji su u mom okruženju. Vi ste pedagog po zanimanju, yes. Tako da sve to ima veze. Ima, da. Evo, danas je objavljena vest da je opštinski odbor Nove Srbije Čukarica prešao kompletno u Srpsku naprednu stranku, pa je Nova Srbija nešto to posle demantovala, u stvari to je istina. Da, da, to je istina, to je samo jedan od možda preostalih odbora. Ja mislim da je negde 80% opštinskih odbora u gradovima i opštinama širom Srbije prešlo u Srpsku naprednu stranku. Ja sam 18. januara podnela ostavku. Za mnom su onda krenuli i moje kolege, drugi potpredsednici, pre svega Velimir Stanojević, koji je bio dugogodišnji gradonačelnik Čačka, takođe narodni poslanik, zatim Dragan Jovanović, koji je takođe u statusu samostalnog poslanika, predsednik Skupštine opštine Topola, Dejan Rajičić, koji je bio takođe poslanik iz Niša u periodu od 2012. do 2014. Znači, bio zamenik gradonačelnika Niša od 2004. do 2008. godine. Svi smo mi negde ostavili neki trag i u stranci, u političkom životu Srbije, i mnogo opštinskih odbora je okrenulo leđa takvoj politici. I opštinski odbor Nove Srbije na Čukarici je očigledno mislio da tu neke stvari može da promeni. Oni su je još jedan od poslednjih koji su prešli. To sam htjela da vas pitam, stvari, koja je to, da tako kažem, tačka razdora, gde se tu kose te dva stava Nova Srbija, u čemu se tu nije slagalo, šta se tu desilo? Pa nismo jednostavno želeli da budemo opozicija. Nismo želeli da budemo opozicija. Za mene, kažem vam, nedržavotvorno za jednu stranku i nelegitimno da vi raskidate koalicijski sporazum kada taj izborni ciklus, odnosno taj mandat koalicioni, nije završen. To se nikada nije desilo na političkoj sceni Srbije. Za to vam treba jedan ozbiljan, debeo razlog. Ako vam je razlog lični interes što nisam postavljen za direktora koridora ili kao da, razumete, mislim da je građanima ta priča manje više poznata i ne bih da to pominjam, mada me poneko ovako nazove Preletačevićem. Ja volim da se izražavam rodno-senzitivnim jezikom, a negde i razumem. Još ste tako došli u belom. Da, još sam tako došla u belo. Razumem sve to, ali se zaista ne osjećam kao neko ko je negde preletao. Ja kažem za sebe da sam ostala tu gde sam i bila. Znači, zajedno smo se... Dosledno, upravo tako. Ja sam izabrana na listi Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, 2016. godine, i ja sam tu. I nisam nigde otišla, a drugi su otišli, i mislim da svako snosi političke posledice ili benefit zbog svojih odluka. Vi ste podržali ovako izbor novog zaštitnika građana, gospodina Zorana Pašalića, pa evo jedan komentar. Snažno sam ga podržala, zato što je funkcija zaštitnika građana za mene kao narodnu poslanicu veoma važna.
dugo smo se borili da izgradimo identitet i nezavisnost nezavisnih institucija. Onda su poverenik za informacije od javnog značaja gospodin Šabić i pre toga Janković na najgrublji mogući način zloupotrebili ovu funkciju. Kad kažem Šabić, on ide istim stopama kao i Janković. I nije bilo dovoljno što smo kroz sve to prošli, što se Janković kandidovao za predsjednika države sa mesta zaštitnika građana, što je... Što nikako nije smeo. To je, mi smo jedinstven slučaj. Znači, zaista možda smo jedinstven slučaj zemlje sa demokratskom provijencijom u Evropi to je legitimno da on kad podnese ostavku ili bilo ko da može da se kandiduje, ali nije uobičajeno. Pogotovo je, znači, to van svake... To obesmišljava funkciju, a posebno što je on koristio, znači, dve godine pre kandidature, tu funkciju za iznošenje svojih političkih stavova. Međutim, moj negde stav je da je Janković u političkim vodama, on ima sada svoj pokret, on je osoba po meni bez harizme, bez nekog identiteta. Kad kažete građanima Srbije koji on, oni još uvek nisu čuli za njega, slabo ga razumeju. On i danas, evo, kritikuje ili juče u pokretanju unutrašnjeg dijaloga o Kosovu, što po meni, ako pledirate da budete jednog dana da vodite ovu državu, onda morate da shvatite hrabrost i državotvornost takve odluke. Da, ne izjavio kako predsjednik Vučić zavarava građane prosto. Pa da, on je... Unutrašnjim dijalogom. Upravo tako, a predsjednik države je predsjednik svih građana. Pogotovo sa ovim legitimitetom od 56%. Kada jednu temu koja je dugo vremena stavljana pod tepih, prosto kada su i prethodni lideri, predsjednici vlade ili predsjednici država, znači i pokojni Đinđić i Koštunica i Tadić, imali, pokretali te teme, ali imali neuspeh. I kada ona nas, kada ova tema toliko na neki način Srbiju drži u nekom statusu quo, ne želim da kažem da nas vuče unazad, mada ne bih bila daleko od istine da to kažem, ali nas drži u jednoj pat poziciji. Mi pokušavamo, znači, sa ovim unutrašnjim dijalogom u Kosovu koji pokreće predsjednik Vučić, da aktivno učestvujemo u dijalogu, pre svega našem, unutrašnjem, a onda da ponudimo jedna aktivna, konkretna rešenja celom svetu i Albancima. Nemoguće je da Janković i ostali političari koji kritikuju pokretanje unutrašnjeg dijaloga nemaju politički stav o tom. Nemaju ni program, nemaju koncept, prosto ne, ja to ne mogu da razumem. Zašto ne kažu svoje rešenje? Imate 5-6 osnovnih stvari u programu koje sve stranke i pokreti imaju. I tu jednostavno u svakom trenutku da je god da se nalazite, ako je kampanja, ako ste ovdje u studiju kod vas, ako ste sa građanima na nekoj tribini, to je nešto što treba da kažete. I to je nešto što imate uvek i znate, znači po noći ako vas neko pita, vi stav o Kosovu morate da imate, stav o ekonomiji, znači spoljnu politiku, osnovne, to je nešto što je osnovno u političkom programu i bežati od toga, ne izneti svoj stav o tome i reći ja ne želim da razgovaram o Kosovu, o čemu želite da razgovarate? Ne želite da razgovarate o ekonomiji, ne želite da razgovarate o Kosovu, a non stop pri tome i moje kolege iz Demokratske stranke, pre svega Gordana Čomić, koju ja inače izuzetno cenim, poziva na dijalog. Na dijalog oko nekoliko ključnih stvari u Srbiji. Evropske integracije, Kosovo su jedna od tih zajedničkih spona i naravno ekonomija koja treba, bez obzira na političke razlike, da nas vezuje. Borba protiv nasilja nad ženama i decom, izvinite, to je zajednička tema svih nas. Ne može se upirati prstom u institucije, taj sistem je prosto urušavan godinama pre. Da, to je sistem koji je urušavan godinama pre toga, upravo tako, i to je problem koji je u celom svetu aktualan. U celom svetu svaka treća žena trpi neku vrstu, svaka druga neku vrstu psihičkog nasilja, a svaka treća je neki oblik fizičkog nasilja doživjela. Pre dve godine sam imala prilike da razgovaram sa kolegama, članovima Odbora za odbranu i unutrašnje poslove Belgije. Između ostalog, pokrenuli smo i tu temu, iako je tema bila unutrašnja kontrola,
da mi pojačamo kroz poglavlje 24 koje smo otvorili, znači rad u unutrašnjem kontrolu policije. Isti je slučaj u Belgiji. Znači, možda naši građani, kad kažete Belgija, misle Brisel, da je tamo sve uređeno i svaka treća žena od koje su je doživjela neki oblik nasilja. Isto tako imaju, otprilike su brojke iste kao kod nas. To nije opravdanje ni za nas, ni za zaštitnika građana, ni za bilo koga. To je znači alarm da se stvari preokrenu. I mi to i radimo sa novim zakonom o sprečavanju nasilja nad ženama i decom. Ali jednostavno kad imate... Ministar Stefanović je najavio upravo da je tako, formirana tako grupa. Formirana je radna grupa i po formi, već su pokrenute određene kratkoročne mere. Evo danas imamo jedan pozitivan primer iz Zaječara kada je radnica Centra za socijalni rad odmah pozvala policiju i rekla da čovek koji je ušao u Centar za socijalni rad joj preti. Znači, to je nešto što je znači odgovornost i dužnost da se borimo protiv toga svih nas i ne možete upirati u prstom. Isto to boli i opozicionu poslanicu i poslanicu ako trpi nasilje. Znači, znači postoje neke stvari oko kojih moramo da imamo dijalog. Ovo su neke od tema koje po mom mišljenju moraju da budu otvorene i otvorit će se iako treba sve isterati na čistinu, da vidimo ko je za rešenja, ko nije, ko ima predloge, ko nema i zašto. Zašto kritikujete otvaranje ovako teškog i bolnog pitanja? Čak neću ni da osporavam sve one koji su pitanje Kosova pokretali, pa smo mi, nažalost, i posle Koštunice i posle Tadića i Borka Stefanovića koji je tu nešto vodio, uvek izlazili slabi. Sa sve kancelarijom u Briselu. Sa sve kancelarijom. Ne zna čemu služiti, upravo tako. Smo znali šta se upravo priča. Tako. Se ali smo uvek kao država, kao narod, izlazili sve slabi i slabi. Ja sam negde zaista ponosna na prethodnu vladu, pa čak i na ovu, koja je pokrenula zaista bolne teme i teške. I građani se više shvataju. I restriktivne mere ekonomske. Ne, shvataju da je neko blato u koje smo upali iza nas i da su u njemu zapravo ostali samo oni koji su to blato i stvorili. I to što oni pokušavaju sada da se vrate ponovo na političku scenu Srbije, negde smatram to legitimnim. To je njihovo pravo da pokušavaju. Ali je naše pravo da građane podsjećamo kako je bilo i da ih jednostavno činjenicama i dokazima upozoravamo i kažemo kako je sada, a kako će biti. I sad oni kažu, kada je u pitanju ekonomija, kažu pa ovo, mi smo zemlja jeftine radne snage. A mi smo, ja samo njima odgovaram, pa mi smo bili zemlja bez posla. Znači, mi nismo bili ni... Sa zatvorenim fabrikama, sa zatvorenim fabrikama u Srbiji. 24 privatizacije, da. Koje? Mi, sad oni kažu, pa što to niste istražili? Pa pokušali smo, ne može tu Bog Otac da otkrije šta je bilo. 26,7% je bila nezaposlenost, znači 2012. kad smo mi preuzeli vlast. Zemlja pred bankrotom, znači znam da nismo, da nis, ministar financija, tadašnji predsjednik vlade, Dačići, nisu imali od čega da isplate novac. Nije se znalo da li će sledeći mesec imati da isplate plate i penzije. I da kažemo prezaduženost Beograda i Novog Sada, koja je bila frapantna, sada je pri tome, 30% je ukupnog budžetskog novca išlo za penzije i za socijalna davanja. To nijedna zemlja ne može da izdrži. To je sve trebalo promeniti. Trebalo je spustiti znači nezaposleno sa 26 na 30%. Na 13%. I 30% je mnogo, ali je, znate, to je za pola. Pa, javni dug u Hrvatskoj je 85%. U Srbiji u ovom trenutku 67%, bio je 75%. Znate, to su ipak, u Beogradu je 100.000 ljudi nezaposleno. Nikada, znači, manje ljudi nije bilo nezaposleno u Beogradu. 100.000 je mnogo i dalje, ali je manje nego što je bilo. Što vi kažete, javni dug, znači, kada je 2012. godine preuzet javni dug, on je iznosio 1.112.000.000. Danas je on 650 miliona. Znači, neko je smanjio za 400 i nešto. Znači, vi možete tog Sinišu Malog i Vesića i celu tu ekipu da kritikujete,
kritikujete, ali je javni dug smanjen za 400 i nešto miliona. Nigde vi u Beogradu nemate više gradilišta nego sada. Što je MMF podržao da. Jednu dobru politiku tada premijera, sada predsjednika Aleksandra Vučića. Da. I sada smo u situaciji tako da će te plate biti povećane do kraja godine. Da, plate će se povećavati svake godine, više nego do sada. Koliko je predsjednik Vučić rekao, već sledeće godine one treba da iznose nekde oko 500 evra, da budu u proseku. To je dobro. Znate, i opozicija neko... sad ništa ne kaže na ne to, kaže. Tu da pričaju. Pa jeste, ne kaže. Na... Mere koje su pritom oni pa, jeste mogli da, jel su mogli građani Srbije da zamisle, znači pre nekoliko godina, da će 2018. godine znači, biti 500 evra prosečna plata u Srbiji. To opet nije dovoljno, ali je opet više nego što je bilo. Mislim da to sam i Jani Brnabić odgovorila kad smo je podržali. Ukoliko ona kao premijerka svaki dan bude postavljala pitanje ministrima šta smo to uradili danas da jednom građaninu bude bolje i ukoliko bude dobila pozitivan odgovor, mi ćemo napredovati. Vi ste podržali ovako Janu Brnabić kad ste već nju pomenuli, rekli ste da verujete u dobru procenu Aleksandra Vučića. Da. Tako da verujem u njegovu dobru procenu, verujem da je dobro promislio pre nego što je odlučio. Veoma je to hrabar potez, kao i pokretanje unutrašnjeg dijaloga o Kosovu. Mislim da je imao razloge zbog čega nije političkoj ličnosti dao da vodi vladu, iako je to uobičajeno u celom svetu. Stoji rad, mi smo videli šta je ona sve pokrenula za kratko vreme. Apsolutno, apsolutno je ona. Ja sam imala priliku da Anu Brnabić upoznam kao šeficu NALED-a. Bile smo u jednoj situaciji kada se razgovaralo o rudarstvu u Srbiji, kada su Kanađani pokrenuli neke inicijative. Aleksandar Vučić je imao prilike da njenu operativnost pre nego što je predložio za ministra za lokalnu samoupravu vidi mnogo više puta i mislim da je dobro procenio i da je upravo ovaj kompromis i ova racionalna odluka koja je postignuta sa radnicima Fijata i sa menadžerom Fijata upravo dokaz i njene sposobnosti i ministara, znači i Đorđevića i Kneževića koji su učestvovali u timu sa njom u ovim teškim pregovorima. Znate, nije bilo lako voditi te pregovore kada je 2600 radnika složnih kao jedan u štrajku 20 i nešto dana. Pri tome imate opoziciju koja navija da ti ljudi budu na ulici. Dobro, svi zaboravljaju onaj dogovor Borisa Tadića. Na stranu sad dogovor Borisa Tadića i tačno, ugovor koji je potpisan da vi ne možete da objavite. I sada im je opet kriv predsjednik. Upravo tako. Znači sad nije kriv Boris Tadić koji je i Dinkić koji su tada znači, potpisali takav ugovor sa, kao i sa Rusima, za NIS. Mislim, i on ima određenih manjkavosti. Dakle, ovo je samo posljedica, a niko ne priča uzroku. Upravo tako. Ovo je samo posljedica i nikom nije kriv, znači, ni Boris Tadić, ni Dinki zbog takvog ugovora i niko ne pita zašto mi ne možemo da kao država da vidimo, a svi se pozivamo na transparentnost delove tog ugovora, ali je kriv neko iz ove vlade, obično je to Aleksandar Vučić, što nije dogovorio sa Rusijom izvoz Fijatovih automobila. Znate, prosto je to, ali su radnici ipak pokazali mudrost, znači zaista odgovornost prema svim građanima Srbije i evo postignut je jedan... Tako i sve što su tražili zapravo pa, biće ispunjeno. Otprilike je to ide u nekim sad delovima, možda ne tom brzinom, sada u avgustu, pa onda sledeće godine sa Gošom se očekuju takođe razgovori, ja verujem da će se i tu naći rešenje, opet šta je kriva država koja je nasledila problem? Znači, nasledila lošu privatizaciju. Slovaka koji je tu bio neko vreme i otišao. Znači, radnici ostali. To su ozbiljni problemi. Mi se zaista, kad kažem mi, onda mislim na vladajuću koaliciju, domaćinski ponašamo prema budžetu, prema vodi se računa o svakom dinaru. Ne možete sad tek tako da uzmete. Mislim, to je građanima negde potpuno jasno i mislim da razumeju i znate kako sve se to uvek na izborima pokaže. Sada opozicija gleda Belom Preletačeviću u leđa. Znate, nije to lako. Nije lako niko...
pred ove predsjedničke izbore nije pominjao uslove da se izađe na izbore. Pa odjednom, kada vide kakav je rezultat bio, počinju da pominju neregularnost tih uslova, pa onda kreću oni protesti. Mi dan danas imamo zabranu dolaska, uredbu predsjednice parlamenta da građani ne mogu da dođu bez najave u parlament. Zašto? Pa zato što su neki poslanici opozicioni poput Žikovića hteli da zloupotrebe i parlament i demonstrante, uvedu nekoliko njih. Znači, da bi građani, da bi slušalci i gledalci vaše emisije dobro razumeli, svaki narodni poslanik može da uvede 10 ljudi. Vi imate, znači, 60-70 opozicionih poslanika i poslanica, oni uvedu po 10 ljudi. Znači, to vam je odmah jedna brojka gde vi možete da neko gađite jajem, polijete vodom i napravite onu situaciju u parlamentu kao što je nedavno bilo u Makedoniji. Kome to treba? Takvu poruku da šaljemo svetu, stranim investitorima. Koliko je realno da stranke, kakva je stranka Saše Jankovića, da kažem i stranka svoje Dragana Šutanovca, uopšte opstanu više kada temelje svoju politiku isključivo na prljavoj kampanji protiv predsjednika Aleksandra Vučića? Evo, videli smo i ovo što radi list Kurir već više od tako mjesec dana. To je posebna priča. Kurir je posebna. Znate kako, ja tu ne bih koliko negde... Koliko je moguće da opstane i koliko narod... Ja tu ne bih mogla da uporedim Demokratsku stranku i Pokret Saše Jankovića. Demokratska stranka ima neki minuli rad, to ima neku infrastrukturu i oni su došli u takvu situaciju da nisu imali kandidata za predsjednika države, nego su se krili iza Saše Jankovića. Sve su to loše poruke koje oni šalju građanima Srbije, ali u Demokratskoj stranci imate par ljudi koje bih ja izdvojila, pre svega eto Gordanu Čomić i još neke, ali imate i ovu ekipu Kene i Balše Božovića i koji su zaista specifični i priče za sebe. A Pokret Saše Jankovića, meni taj motiv njegov, mada ne bih ni ulazila u to osnivanje tog pokreta, i nije jasan. Mislim da je predsjednik Vučić nedavno bio veoma jasan na televiziji Pink, u ovoj emisiji, kada je zaista pitao građane Srbije, mislim, šta bi oni uradili da je u njegovoj kući pucano iz pištolja koji nije prijavljen. Mislim, to za mene, to niko to pitanje ne postavlja. Mislim, Janković svaki dan prosto nema tu nekih dokaza, nema objašnjenja. Mislim, ne mogu da verujem, ne bih mogla da pomislim da se kandidujem za bilo kakvu funkciju sa tom situacijom. Uzmem ovdje da on uopšte nije kriv, ali sam taj osjećaj da se to, pa pođite od sebe, Tina, mislim, prosto je to jedna vrlo specifična situacija. Jedna kontroverzna ličnost, to je činjenica. Te stvari koje su se dešavale oko njega nisu još uvek dovoljno jasne. Istražene. Sad kad već govorimo o Saši Jankoviću, koliko je moguće vratiti sada ugled instituciji zaštitnika građana i depolitizovati? Da li će sada sa dolaskom gospodina Pašalića to konačno biti onako kako treba? Pa ja mislim da je Pašalić razumeo apsolutno gde dolazi i koji mu je zadatak. On treba pre svega da sarađuje sa građanima Srbije, da s njima kontaktira, da sarađuje sa parlamentom, sa nevladinim organizacijama i da o toj instituciji vraća ugled. Njegovo, znači, nije da komentariše političke događaje, nego zaista se bavi problemima građana i da taj izveštaj podnosi parlamentu. Neće biti lako u početku, jer je ta institucija urušena toliko do te mere, ali će imati podršku od svih nas. I posebno me je pogodilo kada su toliko, kako bih se izrazila narodnim jezikom, trkerisali po njegovoj biografiji i ništa nisu mogli. Zamislite vi, to je bukvalno, to je zaista bukvalno ono kad vi sve živo pokušavate da nađete tom čoveku i ne možete ništa drugo da mu nađete, onda mu prebrojavate koliko je puta položio ispit i koju ocenu je imao, ne uzimajući u obzir životne okolnosti tog čoveka. Ja nemam komentar, zaista. Ali to neko ponašanje, nedodirljivi smo za građane. To je negde jako slično ponašanje demokratske stranke. Da li je to slučajno?
5. Oni su isto tako stvari, nisu uopšte išli među građane. Kad već pominjamo i Kosovo, imali smo slučaj Vuka Jeremića koji nije otišao nikad tamo i posle se pita šta on radio u Ujedinjenim nacijama godinu dana. Evo sad osniva stranku u oktobru, ponovo bez programa. Kao i po meni je Vuk Jeremić imao šansu pred ove predsjedničke izbore. I sedite se, Tina, vi to vrlo dobro pratite zbog prirode posla koji radite. U anketama koje sam ja pratila, on je imao 10-15%. To nije bio mali rezultat na početku. Međutim, on se vremenom krunio. Zato što Vuk Jeremić nije imao nikakvu infrastrukturu. Ne može infrastruktura da vam bude podrška Dušana Petrovića i bivšeg gradonačelnika Kragujevca, pa i moje bivše stranke, koja više nije to što je bila, jer je mnogo ljudi otišlo. I to se jednostavno u kampanji sve istrošilo. I on osniva stranku u oktobru, to je njegovo legitimno pravo, ja mislim da on svoju šansu propustio. Pomenuli smo ovu jezivu kampanju protiv predsjednika Aleksandra Vučića koji vodi list Kurir. Vi ste osudili onu nevjerovatno, da kažem, umrlicu koja se pojavila. Ono mi je bio takav mrak da ja nemam zaista komentar. To je, znate, kad nekom nacrtate metu na čelu. Da, vaš kolega Vladimir Đukanović je gostujući kod mene u emisiji prošle nedelje rekao da je to vrlo ozbiljna stvar i da to može da znači... Da, to je vrlo ozbiljna stvar. Ja sam je vrlo ozbiljno i shvatila i tražila od Ministarstva unutrašnjih poslova da bez obzira što je osoba koja je postavila tu umrlicu na Twitteru za bilo koga, a da ne govorimo o predsjedniku države, da se tačno zna ko je ta osoba, ko se krije iza nje, ko su nalogodavci, da to se u svim demokratskim zemljama istražuje. I zašto bismo mi preko toga prešli? Ovo sa Kurirom, ovo je po meni linč. Ovo je zaista, ovo nije ni teror, ovo je, znači, linč. Znate, 60 dana iznosite preko svog medija samo neistine, laži. Napišete šta sve ne. Kako se predsjednika jedna zemlja, koliko god da se ne složite sa njegovom politikom, je jezik. Pri tome, Aleksandra Rodića nema nigde. Znači, svi pozivi pojedinih vaših kolega da idu na duel, da televizijski, bilo koje emisije, samo da bude... Znači, jednostavno čovjek ne pristaje na ništa, samo se krije iza tog svog lista i bukvalno, znači, vrši jedan teror koji je nezapamćen. Ne shvatimo, porez moraju svi da plaćaju. I članovi Srpske napredne stranke plaćaju porez i funkcioneri. Nisu oni izuzeti od toga. Ako on misli da je to atak njega lično samo. Ne samo porez, nego morate da vratite dug. Znači, ako ste negde uzeli kredit, znači, vi taj kredit morate da vratite. Ako je kupljen stan za kredit i ako nemate da ga vraćate, zna se, znači, ostajete bez stana. On je pokušao, seća se samo 2009. godine. Pa Tadić ga je strpao u njegovog oca, znači... Da, bila je to, da. Rodićev, Aleksandrov otac je bio u zatvoru. Znači, to oni su manipulisali očigledno i tadašnjom opozicijom. Ali znate šta je, pored ovog linča, koji je zaista za svaku osudu predsjednika Vučića, znate još šta je za mene, i mislim da to građani prepoznaju, nečuveno, da Aleksandar Rodić preko svog lista ujedinjuje opoziciju. Da im on bude, znate, to je tako jedna... loša poruka, pri tome, znači, Živković koji je cepao Kurir, sećate se, postoje slike, mislim, kako građani Srbije da veruju tim ljudima? Građani se sećaju i toga, zrazu i koji njih građani ne vrlo se sveže pamćenje. Kako da ne? Kako bi meni građani verovali kao poslanici ili me birali sledeći put za narodnu poslanicu ili na neku funkciju da sam ja sada otišla u opoziciju? Pa za mene je to neozbiljno. Ja se možda sa mnogim stvarima, ne, sa nekim stvarima se manje slažem, sa nekim više. Ali smatram da je konstruktivna kritika i ako ja iznesem činjenice za nešto što se ne slažem, to niko ne spori, mene niko ne ućutkuje. Ja, znači, kad se s nečim ne slažem, kritikujem. Znači, ili iznosim razloge zbog čega to kritikujem. Ako vi smatrate Tina drugačije, ja očekujem od vas također da vi iznesete vaše dokaze, pa ćemo da vidimo ko je u pravu i donećemo odluku. To je po meni jedan pravi put. Da. A ovako, ova politička demagogija zapravo, to je demokratija. Znate, ja sam bila poslanica
I dok sam bila u poslaničkom klubu i sada kao ja sam non stop postavila pitanjima vladi, rešetala i na odborima i ministre, i meni nikad niko nije pozvao i rekao zašto ti to radiš. Pa radim da bi bilo bolje. Podnosim amandman za ovaj zakon, ne da rušim taj zakon, nego želim da on bude još bolje primenljiv u praksi. I to je moje pravo, to je moj posao. I ne mislim da, i niko ne vidi ništa loše u tome. Ali ova vrsta demagogije, ova vrsta političkog etiketiranja, to je nešto što građane ne interesuje. Građane interesuje da žive bolje, oni još uvek, svi mi još uvek živimo teško, ali se situacija iz dana u dan menja. Ja verujem da će ovo najavljeno drastičnije povećanje plata i penzija pred kraj godine, okončanje trogodišnjeg aranžmana sa MMF-om negde povući da ova uredba o zabrani zapošljavanja se polako, kako bih rekla, opusti, otkravi i da misli da još uvek moramo imati kontrolisano zapošljavanje, ali da će bi situacija biti bolja i da ja uvek uzimam u obzir Slovačku. Mnoge stvari smo od njih naučili za 6 meseci kao primer dobre prakse predsedavanja Evropskom unijom, zato što su zemlja koja takođe nema more, ima Dunav kao mi, mala je, oni imaju 5 i nešto miliona stanovnika za razliku od nas, ali i sad kada su neverovatan podatak koji moram da kažem građanima Srbije, kad neki građani evroskeptici kažu pa nismo za Evropsku uniju, ja kažem evo da vam navedem primer Slovačke, pa ćete, znate li koliko je, koliko oni iz fondova Evropske unije kao zemlja na godišnjem nivou uzimaju i dobijaju? 1,6 milijardi. Toliko je bilo do Brexita. Znate li koliko mi kao zemlja koja je u predpristupnoj fazi dobijamo iz IPA fonda? 200 miliona eura. E možete da zamislite koja je to razlika. I koliko bi bilo bolje Srbiji da može da dobije kroz projekte kao Slovačka 1,6 milijarda. Možda će to sada biti i manje zbog Velike Britanije, ali ne mnogo. Mislim, Velika Britanija nije malo novca izdvajala u i mogu svi da kažu da je Evropska unija u krizi. Da, tačno, u krizi je, imaju mnogo problema i sa migrantskom krizom i unutrašnjim, ali dajte da mi to pustimo, da se mi ne bavimo njima, neka se oni bavimo, a da mi polako dostižemo te njihove standarde koje oni imaju sada. Kako komentarišete ovu posetu predsjednika Vučića Americi i kako je primljeno ako strane potpredsjednika Pensa? Mnoge netačne, što je još strašnije, čini mi se i neproverene, te poluinformacije koje su se pojavile u medijima, kako se, ne znam, predsjednik tamo preznajavao, kako su ga pitali, na što ga uopšte nisu pitali. Pa ne bih to uopšte da komentarišem. Nekih informacija ovih dana, a evo videli smo svi kako je zapravo poseta izgledala. Pa velika je stvar što je predsjednik Vučić bio kod potpredsjednika Pensa. Mnogi lideri iz regiona bi želeli da budu gosti Bele kuće, ali im teško to uspeva. A pre toga isto tako da spomenemo da je predsjednik Vučić bio sa predsjednikom Erdoganom u Turskoj, da je isto bio jedan vrlo povoljan susret, pa pre toga Bugarska i Grčka. Sve, i Kina, i Rusija, i Indija. Jedna fantastična spoljna politika. To sam rekla Ani Brnabić. Spoljna politika, pored ekonomije, je dragulj koji vam je ostavljen i koji u narednom periodu mora da sija. Znači, da vi otvarate poglavlja, pri tome i zatvarate 10 poglavlja, toga su 2. Evo, danas smo u parlamentu imali izveštaj za poglavlje 24, pa 60% stvari je ispunjeno. To građani treba da znaju, ali možda proces evropske integracije mnogo ne interesuje dok ne osete benefit. I negde ja to razumem. Zato se moraju evropske integracije spustiti ovde i na lokal. Znači da Stara Pazova, opština Stara Pazova sarađuje u projektima. A to i vidim, ovde ima investicija, čini mi se više nego u celoj Vojvodini. Da, Stara Pazova je primer preduzetništva u Srbiji i to zaista... Pavić, naravno, kažem predsjednik opštine, gospodin Đorđe Radinović. Naravno. Da pomenem i njega. Obzirom se nalazimo u Vojvodini, moram da vas pitam i kako vi gledate na dosadašnji rad, evo godinu dana je od pokrajinske vlade u Vojvodini. Kako se čini? Pa je li ima neki Heterland da smo za ovih godinu dana čuli? Ne. Čim nema? Znači, nema afera.
To hoću da kažem. Se zato priča kako se leče deca i dalje SMS-u. E, tu sam ponela podatke. Mislim, u odboru za prava deteta, jesam. Tako da ste skroz u toj temi. Apsolutno. I htjela sam da vas pitam za te podatke. 1556 deca je upućeno u inostranstvo. 13 I to su provedene miliona podatke. I 615.000 evra je izdvojeno za lečenje dece. A i svih SMS-ova je 1 milion. To su ali zamislite, to kaže neko ko nije rešio Heterlend i ko je uzimao dece ometene u razvoju novac. Da. Sigurno da ima problema i da nisu u svakoj zemlji imate bolesne dece. I ovo otvoreno pismo sa Darijom Petrović, ovim bolesnom 16-godišnjom devojčicom, ja verujem da će se rešiti. Prosto mi je tu jedna nejasna situacija da ona 5-6 godina se leči, da nema, ne bih da komentarišem, ali znate, niko nije spomenuo da je 1556 dece upućeno u inostranstvo od kad je formiran taj fond. Ne treba to niko ni da hvali, ali to jer je to obaveza države. Ali sam protiv toga da se sada uzme u obzir jedno dete koje nije upućeno i sad je cela priča oko toga, a ovi pozitivni slučajevi i ovi primeri to niko ne uzima u obzir. Ili recimo da se svi kažu situacija u zdravstvu je loša, pa jest, loša je u zdravstvu, ali je bolja nego što je bilo. Jeste, imamo u Nišu evo primer kakvu bolnicu. Ali i dalje loše. Ali znate, ako ste rešava se konačno taj problem. Rešava se, jer je bila ruinirana. Prvo tako. Bili smo znači poslednja zemlja u zdravstvu u Evropi po toj nekoj rang listi, sad smo napredovali od pozadi 4 mesta. To su konkretni pokazatelji, to ne rangiramo mi ovde. Nego nam neko ko prati, znači iz Brisela, iz Evropske komisije se sve prati. I vi ne možete ništa da tu prosto improvizujete. Znači monitoring. Pa ima, da, za svako poglavlje je monitoring. Dobro, ali pohvale Srbija svakako dobija. Apsolutno, ne, i mislim bit će i ta promjena Ustava. Sad kad kažete promjenu Ustava, sve zemlje kandidati su imali dve promjene Ustava. Uglavnom zbog pravosuđa, ali kod nas je odmah se postavlja pitanje preambule. Prosto, sve se nekako, ali to je taj mali broj ljudi, mada mislim da treba da budemo još aktivniji u medijima i da prosto na sve što kažu, spomenu da treba da odgovori. Da odreagujemo. Da odreagujemo, upravo. Ali sa činjenicama, kažem kao sada, kad smo menuli. Ovo su činjenice. Oko lečenja djece, vi ste u odboru za prava deteta. I čime se konkretno vaš odbor bavi, da kažemo? Kako to u praksi izgleda? Šta vi radite? Pa mi imamo nekoliko komisija koje se bave i recimo radite na terenu? Radimo na terenu. Naravno, više smo i da obilazimo, znači prosto kad nas pozovu u škole, ustanove za decu ometenu razvoju, znači reagujemo. To je naša kontrolna uloga parlamenta. Možemo, znate kako pomognemo? Odemo, vidimo ako na terenu ima neki problem i ako to nije rešeno, mi onda nadležno ministarstvu, pokrajinskoj vladi. Da, pa to je jedna od tri uloge po ustavu parlamenta. Imate zakonodavnu, donosite zakone, kontrolnu, znači kontrolišete kako se sprovode i kako je stanje na terenu. I naravno da pratimo i druge oblasti kada su u pitanju znači mladi, deca, socijalne pomoći, socijalna davanja, znači apsolutno sve što je potrebno. Pomenuli smo i nasilje nad ženama, imali smo proteklih 10-15 dana ona dva nesrećna slučaja u Centru socijalne rade, gde su dve žene ubijene, vi ste izjavili da ćete se jedno dete, da ćete se boriti da se što više poštre kazne za nasilnike. Srbija sada ima konačno taj dobar zakon o sprečavanju nasilja u porodici, ali tu svakako pretpostavljam treba da se napravi još neke. Pa ima tu malo više probleme. Znate kako, mi imamo dobar zakon i taj zakon je stupio na snagu 1. juna ove godine. Ali ako je neko mislio da odmah ta primjena zakona znači da aktiviranje čarobnog štapića, u praksi se videlo da je... On je sad malo drugačiji od prethodnih iz razloga što se nasilnik tako uklanja iste sekunde. To je tako velika stvar što se nasilnik odmah znači uklanja iz kuće. A naš ustav je potpuno imao drugu osnovu i uspeli smo da... Ali potrebno je vreme za primjenu tog zakona. Potrebno je
koordinacija institucija. Nije lako iskoordinirati rad, znači, tužilaštva, sudstva, policije, školstva sa porodicom. Znači, tu, ako jedna karika zakaže, recimo, evo ovaj zrenjaninski model, da se ovde okrenemo u Vojvodini, fantastično je funkcionisao na lokalu, ali se onda desilo ono masovno ubistvo prošle godine onog čoveka u kafiću. Tu jedno, šta tu da uradite? Potreban je da, kako to da spreči? Protokol, zdravstveni protokol za nasilnike, za ljude koji imaju psihičkih problema. Jer, znate kako, zdravstvena struka i neka psihijatrijska bolnica uradi svoj deo posla kada ta nasilna osoba boravi, hospitalizuje se u bolnici, koristi terapiju, ali ako ona, ta osoba kad izađe iz Laze Lazarevića, prestane da uzima terapiju, on je odmah, znate, kako to? Ima tu mnogo SOS telefoni. Mnoge lokalne samouprave imaju SOS telefone. E sada je potrebno, a jedan mali broj još nema. Potrebno je još videti, znači, na nivou države gde su potrebni i onda ih uvezati da prosto oni budu umreženi. Verujem da će to sa ovom digitalizacijom koje Ana Brnabić najavljuje, da će da se... ali Možda to sve može brže, ali prosto mislim da će ovaj naredni mandat još sve te stvari ispraviti. Pomenuli ste jednu jako bitnu stvar, a to je da institucije treba da sarađuju, dakle, Ministarstvo unutrašnjih poslova sa Centrom za socijalni rad, sa sudovima, a do 2012. godine je situacija bila takva da sam se ja prosto lično uverila da su svi prebacivali lopticu jedni na druge. I onda tu nemate rešenja prosto. Tako da mislim da je sada opet Postoji, pooštrene su kazne i mora mnogo više da se radi i na prevenciji. Tu, znate, mislim, ja sam pedagog, kao što po zanimanju, vaspitna uloga škola, više sadržaja u udžbenicima protiv nasilja od najranijeg uzrasta. To su rezultati koje vi ne možete, rezultati takvog obrazovnog sistema vi ne možete da vidite odmah. Ali ćete videti vremena. Da, vi stalno ističete da je edukacija bitna. Ja negde mislim da prvo to i škole treba. Od najranijeg uzrasta. Stvari, pa onda škole. I koliko su to škole odgovorne? Prosto za to što ne edukuju. Pa znate kako, vaspitna uloga škole je negde, ona nije obavezna, ona se preporučuje. Znate, neka škola više obraća pažnju na to, neka manje. Prosto, opet sve to treba raditi non stop sa prosvetnim radnicima. Oni su jedno veliko blago. Znate, ja kad vidim ovoliko dece na ovim takmičenjima koja su divna, koja se vraćaju, da, sa medaljama. Vi stalno podržavate, ja gledam često vaš ovaj Facebook profil, vi stalno podržavate te mlade ljude. Ja znam koliko su njihovi roditelji i njihovi profesori uložili truda u njih. Ja znam kao pedagog šta to znači i koliko je to veliko blago. Mislim da je to zaustavljeno u poslednjih godina, kako je bilo ranije. Pa znate kako, to je i dalje jedan akutan problem, jer prosto ne možete vi da se borite protiv neke razvijene zemlje koja ponudi njima bolje uslove od nas. Ali moja ćerka je upisala sada fakultet u Beogradu, tehnološki fakultet, i kada je otišla da uzme indeks, položila prijemni ispit, ja sam bila srećna da na Tehnološkom fakultetu u Beogradu već nekoliko zadnjih godina postoji naučni centar. I tu radi od 380 tehnologa koliko se upiše, sad ne znam koliko je završi, tu uvek radi 70-80 njih. To su magistri, doktori nauka. Znači, oni su, daju ekspertize ministarstva, povezani su sa privredom onoliko koliko to privreda želi. To je samo jedan primer koji sam ja privatno videla da to je samo jedan fakultet, znači, koji vodi računa o mladim ljudima i kažu da 50-60 ljudi je uvek na doktorskim studijama, znači tu su, pokušavamo da ih zadržimo ili u taj naučni centar, ili na fakultet, ili da ih negde preporučimo negde u privredi, razumete? Da, samo dragoceni. Da, dragoceni, treba, upravo tako. A da pitam, za kraj, evo, bliže se izbori. Već smo na kraju. Već smo na kraju, da. Izbori u Beogradu su na proleće, ako se ne varam. Ne znamo da li će biti vanredni parlamentarni, ali evo već se... Ne možete nikada ih isključiti, ali ja bih voljela da mi uđemo u red redovnih izbora. Komentarišete ovo što gospodin Janković i Demokratska stranka kažu da će oni prosto neprikosnoveni, oni će pobediti u Beogradu i neće razgovarati, kažu, sa Srpskom naprednom strankom ukoliko pobedi. Pa ne, to je jedan vokabular koji sam čula već više puta do sada.
a niko ih nije ni zvao, mislim, da razgovaraju. Oni misle da će ta ubedljiva pobeda u Beogradu biti takva. Ja sam ubeđena da ćemo pobediti u Beogradu, zato što, znate, rad i rezultat ne može vam, to ne može niko da vam uzme. Sad, koga vi kandidujete i šta kandidujete kao politiku u odnosu na sve ovo što je, pa ne možete vi 500 gradilišta koje postoje u Beogradu, pa to ne može da se izbriše gumicom. Vraćanje ovog duga, znači Beograd na vodi, toliko pozitivnih informacije. Nismo dotakli temu ni preduzetništva, grad Beograd, vrlo, vrlo. Evo, to je sad idealno kad govorimo o izborima, prosto da i to kažemo. Da što gradilištima zaista postoje. Evo, ja svaki dan prolazim Bulevarom Oslobođenja u Beogradu i zaista se radi. Ljudi rade jutro do uveče, ne bez obzira da li napolju ovaj... Ne samo Bulevar Oslobođenja, vi istrpljeni su građani, vrlo su dobronamerni, bez obzira što je 50 stepeni, pozdravljaju to. I fontana je lepa. I fontana, da pomenem fontanu, kada već kažem Bulevar Oslobođenja. Ne kažem skupa je fontana. Pa ništa što je lepo nije skupo. Most na Adi je bio mnogo skup. Mnogo je skup. Ali je lep. Pa do kraja nismo saznali koliko košta. Ne znamo. Mi to ni dan danas ne znamo. Znači samo... I gde je to fontani? To je prosto turistički interesantno. Treba ljudima objasniti zbog čega je to bitno. To nije sad neko je potrošio pare, ne znam, nije dao neku drugu da svrhe. U stvari, i morate jedan grad da bi došli investitori imati turistički, prosto mora biti primamljiv. Još jedan podatak. 16% turista je više bilo u aprilu ove godine nego prošle godine. Evo, ne upoređujem uopšte. Ja to četam ulicama. Naravno. Ne upoređujem uopšte sa 2011-10. Evo, upoređujem ovu sa prošlom godinom. Znači, to nam opozicija zamera u parlamentu, mi nešto krenemo iz 2008-2009. Evo, ovo je znači... Interesantno je da stranka konačno je to posle toliko godina sad na Vrčaru, Savski Venac, Stari Grad, to su tri opštine gde su bila, kažem, uporište demokratske stranke, njima je to jako teško palo. Znači, vi mislite da je ovde apsolutna pobeda, je li tako, i da će apsolutno sam uverena u... Znate kako, izbori su laki samo za one koji ih gube. Mi treba da krenemo ozbiljno u ovu kampanju i Aleksandar Vučić je nametnu određenu vrstu parametara i tempa i političke veštine i znanja, i na nama je samo da to na najbolji način na terenu primenimo, i ubeđena sam u pobedu. On će se verovatno ljutiti zbog ovoga što ja sad kažem, da je to znači da je bitka već unapred dobijena, ali ja ne mogu da kažem da ćemo da želim da kažem da neće biti lako. Dobro, ali niste rekli sa kime ćete razgovarati i sa kime nećete razgovarati, to je jako bitno. Ne bih tu vrstu političkog rečnika ne priznajem, i znate, to se sve obije o glavu, i ta vrsta vokabulara i osionosti, pa vide to sve građani. To su videli, da. Hvala vam puno što ste bili i gosti. Hvala vam na pozivu. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.